kada gledate studentske proteste, građanske proteste, mnogo više pažnje treba posvetiti tim epizodama kada mladi Bošnjaci, mladi muslimani iz Novog Pazara putuju kroz Srbiju, pa noće u manastiru, pa se zahvaljuju starešini manastira što ih je primio na konak. Ima toliko tih pozitivnih i lepih priča i ta generacija, koliko god imala izražen taj nacionalni naboj, istraživanja koje su radili profesori iz Fakulteta političkih nauka pokazuju da istovremeno imaju izuzetno izraženu prijemčivost drugog. Dakle, nisu ekskluzivni. Oni možda jesu nacionalno svesni da su, Srbi, pravoslavci, ovakvi, onakvi, ali nisu isključivi. To je mnogo više patriotizam, rekao bih, nego što je nacionalizam ili tek šovinizam. I to meni daje nadu da ti mladi ljudi ipak donose jednu novu energiju i ja bih voleo prosto i kad bi ta pozitivna energija se na neki način i proširila i kad bi mladi u čitavom regionu preuzeli mnogo odgovorniju ulogu u vođenju naših zemalja. Imajući u vidu da je naša generacija dosta toga zabrljala. I ono što je moja sugestija uvek da bežite onoga što je pojavno, ono što je vidljivo na televiziji. Prosto treba malo zagrebati površinu i ispod toga ima mnogo toga što je jako dobro, što je jako pozitivno. Ima i onoga što nije, ali činjenica je da se ti mladi ljudi suočavaju sa ogromnim izazovima, da i krajnja desnica i krajnja levica tu imaju svoje interese i da nije nimalo lako očuvati taj sistem funkcionisanja na osnovu te direktne demokratije kako oni to rade, to je veliki izazov za njih i mi kao stari možemo samo da kažemo svaka čast što su izdržali ovoliko i da izrazimo prosto nadu da ćemo u nekakvoj zajedničkoj borbi uspeti da dođemo do te neke demokratske i stabilne Srbije.